Ovo je pitanje za sve i vrlo je i normalno i danas nije uopšte teško. Ajde. Kada je, da mi opišete vaše prvo seksualno iskustvo. Moje ti pročoveče. I? Ne mogu, stvarno. Zašto? A znači... Ne mogu, pre... Pa godine otprilike, kad ti mi že treba da se... Pa to ni godine i opiši nije. Za opis ja bih pretpostavila mlađima. Dobro, ajmo godine. Okvir nam, samo kažeš, eto, tvoje prvo seksualno iskustvo, skoliko godine, kako si ga ti doživljavala i... Ne sećam se. Ne sećaš se prvog seksualnog iskustva? Ne sećaš se? Dobro, okej, nek bude tako. Sećam se. Dobro, skoliko godina? To govorim se. Skoliko godina? Pa nisam bila punoletna. Pa to znači i 9. Ne, moj sada lupetaš. Pa nije, pa nisam bila puno. Znači, to je 17. Ali ja ne mogu stvarno nova pitanja. Dobro, ja ti sad, to je jedno pitanje. 17? Pa tako nekako. Isto. I ti sa 17? Sad pređi na Stankovića. Toliko od nas. Pređi sad na Maco. Maco. I ja isto sa 17. Prvo seksualno iskustvo sa 17 godina. Da. Pa koliko sad imaš? Pa šta hoćeš, dugo sam čekala. Danas gube sa 12. 25. Danas gube sa 12? Da. Stvarno? Da. Aj, bož, nisam znači. Sreći imaš sina. Tačno, pa ide se kaš... Sina. Da, sina. Pa dobro, ali mislim, morat će još nekim... Što ne znači? To ne znači ništa, apsolutno. Kako ti kažem? Šta bre ne znači ništa? Ja sam sinu, šta ne znači ništa? Pa što imamo sinove? Pa, mislim, da li mora stupiti seksualne odnose jednog dana. Možda ne baš sa 12. Ja, ne mogu ja još o tom. Da, ne, dobro, ali prave godine su negde tu, ja mislim, 17-18. Da, jest. Mislim, dotakli smo se seksa slučaj da smo skrenuli u tom smeru. Ja sam teo baš zbog emisije nešto te pitam, jer si ti bavila tim stvarima. Pa si se setio seksu. A što, Maco? Pa i ti si žena iskusna. Pa jeste, ja sam mu rekla. Pa jeste, vidite. Da nas prosvjetliš, nas mlade. Ma gde je ja da vas prosvjetliš? Ali evo, vidite, svi ste se poklopili. Znači, oko 17 godina je ta mera zapravo za gubljenje nevinosti. Ne znam ja to, stvarno ne znam.